Želim da verujem da ćemo uspeti da sačuvamo mir, da sačuvamo suživot koji smo izgradili. I ukoliko se vi pitate, nemam nikakve dileme da ćemo biti uspešni u tome. Apsolutno. Problem je što na vaše i naše odluke pokušava da utiče neko u Prištini. Ko uopšte ne živi ovde. Ali misli da zna šta nama treba i misli da zna šta je bolje za nas. Sve te odluke su dovele do toga da smo juče održali zajednički sastanak sa političkim i institucionalnim predstavnicima Srba na severu Kosova i gde smo zajedno doneli odluku o napuštanju svih kosovskih institucija.